8. Trojički sabor u Bobovu okupio je veliki broj folkloraca različitih uzrasta iz svih krajeva Srbije. Ideja ovog festivala u organizaciji KUD-a Sveta Trojica iz tog sela je druženje folkloraca i očuvanje tradicije. Da je to zaista tako, potvrdili su nam i brojni učesnici. Šta izvodite danas? Igre iz Leskovca. Koliko vama znači što učestvujete i idete uopšte po ovim smotrama? Pa mnogo. Zašto voliš da igraš folklor? Zato što kad uvek odem na njemu osjećam se lepo. Koliko ti već igraš? 4 godine. I zašto si se odlučio da upišeš baš folklor? Zato što volim i imam to ljubav prema tome. A kako se osjećaš evo ovde danas ste u Bobovu? Jel često dolazite ovde? Da, često idemo po nekim selima. I kako ti se sviđa to? Lepo. Kako je tebi danas ovde? Super, dobro je. Zašto ti igraš folklor? Pa zato što tako čuvamo tradiciju. Koliko već dugo igraš folklor? Pa jedno i po godinu, tako. Jesu naporne probe? Pa nisu uopšte. Šta igraš? Šta najviše voliš da igraš? Leskovac, Da se lepo družite. da, Koje ti igre najviše voliš? iz Vranskog polja. Zašto baš to? Pa ne znam, najviše mi se sviđa. Kako je tebi? Dobro. Zašto ti igraš folklor? Zašto volim da obilazim druga sela. A ti? Pa isto, Voliš da dolaziš da se družiš? obožavam. S kog kuda dolaziš? Iz KUD-a Mladost Porodin. I koliko već puta dolaziš u Bobovo? Pa mislim da je ovo ili 5. ili 6. put. Vi ste pobratimsko društvo, kako sarađujete? Pa dobro. Odlično. Imamo manju grupu, srednju, a najveću nemam više. I kako je u vašoj grupi, šta igrate, koje igre? Igramo igre iz Levača. Spojene su i manja i srednja grupa. I šta za tebe znači dolazak na jedan ovakav nastup, na festivale? Koliko to tebi značajno? Pa baš mnogo. Družimo se, igramo, smejemo se i uglavnom svuda putujemo. Koliko godina već igraš folklor? 3-4, tako nešto. I zašto si se odlučio da igraš folklor? Zbog društva, iskreno. Evo u Bobovu već dolaziš, nije prvi put, je li tako? Kakva je saradnja vaših ansambala? Dobro. Evo ovako, družite se, putujete zajedno. Da. Su naporne probe, koliko imate često probe? Pa imamo probe 2 puta nedeljno, zavisi do koreografa, a nisu napadne. I šta za tebe znači uopšte učešće na jednom ovakvom festivalu? Voliš da dolaziš? Da. Zbog društva, iskreno, zezamo se i sve to. A tebi, evo šta tebi znači jedan ovakav nastup? Društvo, samo društvo. Koliko ti igraš folklor? 5-6 godina, tako nešto. I zašto si se odlučio, sećaš zašto si prvi put otišla na folklor? Pa zato što putuješ svetom svuda sa folklor i onda zbog toga najviše, zato što volim da putujem. A imamo dosta uspomena i kad idemo autobusem i onda zbog toga. Kako ti se sviđa ovde u Bobovu, dolazite stalno? Pa da, sećam se, jedno smo išli u Zaječar pa smo ovde vežbali to, iskreno meni je lepo. Evo zašto po tebi neko da igra folklor? Zašto ti izdvajaš vreme i odlaziš na folklor? Pa pre svega to je neka ljubav koju sam ja odgajao od malena, koju sam, kako mogu kažem, koju sam bio prenut od mojih roditelja. Bavim se folklorom već 10 godina, to po meni nema ništa lepše od toga. Pre svega vi igrom predstavljate svoju kulturu i svoj narod, pre svega što je najbitnije i mislim da je to nešto treba pogotovo danas negovati i voditi računa. Večeras i sad za početak ćemo krenuti sa našom standardnom Kobišnicom i za dalje će da vidimo. Vidi se da to baš volite da igrate, pa šta je razlog, zašto? Pa generalno, s obzirom da je ovo Vlaški kraj, ko mogu da kažem Vlaško selo, igre iz Kobiše su iz sela Kobiše, blizu Negotina, tako da mogu kažem da je imao neke, kako kažem, veze sa samim selom, a i poprilično se siguran da je narod poprilično, da mi se sviđa ova naša igra, tako da mogu da kažem da je poprilično upečatljiva i unikatna s obzirom za naš kraj.
Folklorni deo manifestacije započeo je u porti crkve Sveta Trojica, gde je protojerej Srđan Maksimović pročitao molitvu svim učesnicima programa. Oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zlog. Gospodi pomiluj, da Gospod blagoslovi dobru namjeru i posao slugu svoj da srećno otpočnu i uspešno dovrše silom i dejstvom i blagodaću presvetoga duha Gospodu se pomolimo i da priredbu njihovu vodi koju da silom, dejstvom i blagodaću presvetoga duha svog uspešno privedu kraju i nevidljivih neprijatelja, da im silom i dejstvom i blagodaću presvetog duha svog podari u svemu uspeh i Gospodi pomilo, jer si ti blagi čovekoljubiv Bog, sada i uvekove vek. Svim igračima pomozi, igre njihove vodi i učini da ih silom presvetog. Amin. Spasi Bože narod svoj i blagoslovi nasleđe svoje, blagovernom i Hristoljubivom narodu. Neka vam je blagosloven boravak ovdje u našem selu i da vam bude uspešna priredba i da ste živi i zdravi. Nakon toga su dečiji prvi tim domaćina i gosti iz Donje Resave i Svilajnca, zatim Kušiljeva, Četereža, Poljane, Kragujevca, Rače i Porodina prodefilovali centrom sela do školskog dvorišta gde je razvijeno veliko kolo na oduševljenje brojnih gostiju i meštana.
Dobrodošli na 8. Trojički sabor ovde u Bobovu. Hvala dragom Bogu i vreme nam je lepo. Ova omladina je najlepša, a moram da kažem da nismo ni mi ružni. Što se tiče ljudi koji su podržali ovu manifestaciju, odnosno naših ustanova institucija, tu su, a ja ću pozdraviti Natašu Pavlov koja će otvoriti ovaj sabor. Inače, ona je član opštinskog veća u našoj opštini Svilajnac, u našoj najlepšoj samoupravi. Kroz program goste je vodio direktor Radio Miga Goran Jović, a ispred opštine Svilajnac, koja je pokrovitelj manifestacije, događaju su prisustvovali zamenik predsednika Skupštine opštine Svilajnac Nenad Miladinović i članica opštinskog veća Nataša Pavlov, koja je prigodnim rečima otvorila sabor. Želim da vas pozdravim u ime opštine Svilajnac i u svoje sopstveno ime. Evo, ove godine meni je pripala čast da otvorim ovaj Trojički sabor 8. po redu. Želim da istaknem da je ovo jedna manifestacija puna igre, veselja, puna zajedništva, ali ono što je još bitnije u ovoj manifestaciji jeste to što ona čuva duh naroda i tradiciju. U to ime želim da čestitam domaćinima na izuzetno dobroj organizaciji, na posvećenosti i strajnosti, a takođe i da se zahvalim gostima na učešću i na trudu u očuvanju narodnih igara i običaja. Nadam se da ćemo se i sledeće godine videti ovde na istom mestu i da će iz godine u godinu ova manifestacija biti sve masovnija. Proglašavam 8. Trojički sabor otvorenim. Uživajte! Folklorni deo večeri otvorili su domaćini sa vlaškim igrama, koje je izvela najmlađa grupa, a tokom večeri nizale su se vlaške igre iz raznih krajeva, kao i igre iz Levča, Šumadije, Leskovca i drugih delova naše lepe zemlje.
Domaćini su istakli da je manifestacija protekla prema planu i da je veoma značajno to što su, zahvaljujući odličnim uslovima za kulturni život u selu, mladi nastavili održavanje sabora i čuvanje tradicije. Utisci su jako pozitivni, prvenstveno naši meštani kao i meštani okolnih sela su se baš odazvali na ovom našem 8. Trojičkom saboru, tako da su utisci jako pozitivni, puno nam je srce. I vi nešto večeras premijerno izvodite, šta je to? Da, večeras premijerno izvodimo koreografiju Igre iz crne trave, tako da imamo nove nošnje i novu koreografiju. Koliko je značajno da se održava ovakav festival? Pa evo možete sami da vidite da je za naše selo prvenstveno jako značajno. Družimo se, predstavljamo naš rad, gajimo tradiciju i eto, skupljamo se generalno iz cele Srbije.
Tokom večeri proglašen je i najlepši par. Pobedu su odneli mladi iz Poljane i Rače. Dodeljene su i nagrade najuspešnijima u narodnim igrama koje su održane u toku popodneva. A domaćini su premijerno izveli igre iz Crne Trave, što je publika nagradila gromoglasnim aplauzom i još jednom potvrdila da selo živi dok je mladih u njemu koji čuvaju tradiciju kroz igru i pesmu.